Madalena, Ćao čao! svima! Veliki pozdrav poljubac od mene i srećan Osmi 8. mart! mart! Svim damama, odnosno nama, lepšem, pametnijem, nežnijem i jačem polu, srećan 8. mart! Da Mart! uvek budemo srećni, da nas uvek obasipate pažnjom i poklonima, da nas svaki dan bude kao 8. mart! Madalena i ja smo današnji dan lepo provele. Najprve ćete videti kako smo se danas provele u šetnji, a potom ću vam pokazati neke sitne poklončiće koje smo povodom ovog praznika dobile, pa da pogledamo. Pravo da vam kažem, iako kažu da je danas 17 stepeni, uopšte nije toliko toplo, tako da ću morati Magdaleni da stavim ipak moju kapu, sreća ti sam je ponela u torbi. E, super ti stoji, ipak zimi nigde bez kape ne treba ići. A lutka ti je u očajnom stanju, pogledaj kakva joj je kosa, pogledaj. Čekaj da vidim da li imam u torbi neku gumicu da je vežem u kosu. Evo, ovo sam našla u torbi, to nam se zateklo još od leta, što je Magdalena u stvari nosila kao narukvicu, a ne kao gumicu za kosu. Ajde da je vežemo repić, da ne bude tako ružno, gledaj kako je ćelavo. Evo, vezali smo joj kosu, da vidimo sad, a sada je baš lepa, evo. Inače, ove gumice stvarno super drže kosu, ja sam mislila da to baš ono nije ni zašto, da je labo, međutim ne, odlično drže mi. A inače, u torbi sam našla još jednu lutkicu, ovo sad ću ti pokažem. Evo, to je ova mala Ana, ona nam je tu ostala pre neki dan, samo što nije obučena u onu svoju haljenicu, nego je ovo u stvari kompletić od jedne druge barbike. Ćao, Magdalena, zaboravila si me pre neki dan. Ajde da se ljuljamo, može? Baš glupo, Magdalena, što se glupira. Pa ne može lutka da hoda, pazi, udarit ćeš u drvo. A eno i čaplje, tamo. To je ona koju stalno ovde viđamo. Bara nam je skoro presušila, ne znam šta se tu dešava. Zapravo samo tu gde ona ima vode, okolo je sve mulj. Autići su nam ove godine stigli ranije nego ikada, još pre 1. marta. Prvo ću vam pokazati najdraži poklon, poklon koji nam je tata poklonio. Zapravo, mogli smo da biramo, da li ćemo zlatarulju ili parfumeriju, mi smo naravno izabrali šta? Parfumeriju! Svako ko me dobro poznaje, zna da ću prikupiti parfum nego neki nakit. I ko me još bolje poznaje, zna da ću kupiti neki parfem Caroline Herrera. I ovoga puta dvoumila sam se da li da to bude moj omiljeni 212 VIP, ali sam ipak na kraju odlučila da to bude jedan novi njen parfem koji je mnogo lepo pakovan. Ajde, Bubu, da pokažemo, pa ćeš ti posle pokazivati svoje, a ja ću preći sa one strane kamere da biste to bolje videli. Evo, u pitanju je Good Girl Caroline Herrera. Morala sam da ga otvorim, znači nisam izdržala, htela sam da ga otvorim u videu, međutim, eto, nisam izdržala. Ovako, plišano je pakovanje, ovo je sve plišano. Da, i sada ću vam pokazati kako lepo izgleda, baš je onako fora pakovanje. U pitanju je jedna cipelica sa ovako jednom kao zlatnom štiklom. I otvara se tako što se ta štikla polomi, skine se i evo ga. I ovde se prsne, predobar je. Ovo je onaj najmanji od 30 ml, inače onaj najveći, mislim da je 75 ili možda čak i 100 ml, ne znam, nisam zapamtila. Kod njega se štikla ne skida, već se on prska ovako ovde. A mi smo uzeli ovaj najmanji, pravo da vam kažem, i ovo mi je bilo mnogo. I ovo je skupo, onaj najveći je, boga mi je bio skoro 100 evra. Ovo je stvarno super, predivno miriše. Svaki put kad vidim ovako crnu ovu bočicu, znam da je to jako. A ja obožavam jake parfeme, znači kao Armanijev kod. I moram priznati da uopšte nema nikakve veze sa onim mojim omiljenim 212 VIP. I malo je falilo da uzmem ponovo onaj stari, ali ajde ipak da uzmem nešto malo novije. I ovo je stvarno super. Za svaku preporuku. A, Magdalena, šta si ti izabrala? Ajde nam pokaži.
moja cipelica, a Magdalena je izabrala kupku mini pony, kaže sa ekstraktom aloje vere. I pravo da vam kažem, nisam baš nešto oduševljena mirisom, ali lepo pakovanje, kao i uvek prodaje proizvod, Magdalena se svidjelo pakovanje, potrošit ćemo je, nije loša. I pošto je bila toliko skromna i parfumerija uzela samo kupku, onda je u Dexico Kids prodavnici imala pravo da kupi još nešto. A šta je to? To je ovako ova velika lizalica koja se zove Pick Me Pops. E sad ovdje ima razno raznih igračkica koje se mogu dobiti. U pitanju su plišane, mirišljave igračkice. Eto, koje bi ti bubodovih volao da dobiješ? Ima prase, ovca, delfin, jednorog, neki Mala bit će meda. jednoroga. Da, Magdalena bi voljela jednoroga, a meni se mnogo sviđa delfin, a sviđa mi se i ova ovčica, isto nije loša. I sada će Magdalena ovo otvoriti da vidimo šta je dobila. Ja ću preći s one strane kamere da biste vi to mogli malo bolje da vidite. I pokazat ću vam posle još par zanimljivih poklončića. I vidjet ćete šta je to ona baki i teti simbolično kupila za 8. mart. Da pogledamo najpre ovo. Jeste, Magdalena, to je ogromna lizalica. Evo da je vidite malo izbliza. Ima prase, svašta nešto. Bubu bi voljela ovog jednoroga, ali sad da vidimo šta će dobiti. Evo ovde se otvara. To se otvara kolo lutkica. Danas nije bilo one velike sestrice, bile su samo male sestrice i ljubimci, ali eto Bubu je odlučila da uzme ovako nešto novije, da vidimo šta je sad ovo. Ovo nismo nikada kupovali. I baš se osjeća onako lijep miris, kao miriši na neke žvake. I evo je, tu se otvara i unutra se nalazi iznenađenje. Ajde da vidimo šta je. Ju. Aha, tu je jedna kesica. A u njoj je Kobubu. Evo ga, Collector's Guide. Nije za decu ispod 5 godina. No dobro, to je plišana igračkica. Evo ima ovih koje se dobijaju često, koje su redke. Ovo su ultra redke. Ovdje bi mogla nešto ovo da dobijemo. I ovdje je neka ograničena serija. Tako da je to jednorog, tako da nema šanse da si dobila jednorog, on je baš se redko dobija. A ovo je ono veće pakovanje, znači imate ovako i veću kuglu koju se dobijaju po dva, ovako plišana, dve plišane igračkice. I tu se svašta nešto može dobiti. Ajde, Bubu, konačno da otvorimo ovu tvoju kesicu. Evo, kuglu smo namontirali, ona stoji na ovom svom postolju. Šta je, Bubu? Evo ga, mali slatki. Ja sam mislila da je delfin, u stvari je kit, ovako. I kao da je devojčica. I stvarno miriše, unutra ima kao neke kuglice. Iskreno, meni liči na one kesice koje se stave u ormar da teraju moljice. Da, ali ne, stvarno je super igračkica, onako. Baš lepo miriše i Bubu se mnogo obradovala i mnogo joj se dopada. I naša igračkica spada u ultra retke. Evo ga. U svaku plišanu igračkicu dobijete ovako jedno propratno pisance. I kada se otvori, obično nešto piše. Evo ovdje vidimo da je u pitanju lubenica. Najvjerojatnije znači da miriše na lubenicu. Inače ima raznog voća. Banana, čokolada, grožđe. Svašta nešto, svakakvih mirisa ima. Naša je lubenica. Prijedlog bi prilike bio, kitovi će uvek biti zveri. Onda ova naša baš slatka, umiljata. E, sada ćemo ga staviti da spava u njegovu kućicu, njegovu kuglicu. Laku noć! Laku noć! I pisamce. I evo ga! Ti se sviđa igračica, Bubu? Da. Baš je super fora. Magdalena, gde si? Sljedeće što smo dobili jeste naravno cveće. Tu su tri ruža, ova narandžasta je Magdalenina, crvena je moja.
I ove su naše, ova je isto lepa, prelepa ova crvena, ova isto obeša, tu je jedan karanfil, bez njega naravno ništa ne može da prođe. I ovako jedan kao šeširić, tu ima labuba mara, onda ovako jedna mašnica, jedna lepa orhideja, ovako dva svetića i stvarno ovo baš lepo izgleda. Ima i ove cirkone na listićima. Ju, evo Magdalena je probala šeširić. Super ti stoji! Simbolično poklončiće koje je Magdalena pripremila, nacrtala, napisala baki i teti. A sada ćemo otvoriti još preostala dva poklončića. Koji će vam bubu, veći ili manji? Veći. Ajmo onda prvo i veći. Ovdje se nalazi jedna kutija, a u njoj... Ju! Prvo tu je jedna čokolada sa vašnikom. Slatkiša nikad dosta. Zatim jedno kinder jaje. Ajde, Bubu, ti počne da ga otvaraš. Ovo su bebeto žvake s ukusom jagoda, ali piše da imaju tetovažu, tako da ćemo je odmah otvoriti da vidimo kakva je. I dok Magdalena otvara kinder jaje, ovo što ovdje imamo jeste lampa. A kakva lampa, saznaćete uskoro. Inače, kao dete, a i sada, mnogo volim ovako da pucketam ove kesice. U pitanju je ovo prelepa kolekcija Minionsa. A Bubu je dobila ovog zanimljivog šerifa sa bananama koji traži ove osobe. Evo i šerifa. Ovdje imamo osobe koje se traže i sada bi šerif trebao ovako da ispali ovaj žuti obruč i da pogodi kao ove osobe. Sada ćemo montirati lampu. Magdalena i ja, tu je i Stevan, za sve one koji misle da izmišljamo bebu, ne izmišljamo je, evo ga tu je. I predivna porukica koja kaže, volimo vas odavde do neba, peške i nazad, na jednoj nozi, u cipeli na petlanje, raspetlano je. Sve je prelepo, kako porukica, tako i ova lampa, znači ovako nešto nikad u životu još do sada nisam vidjela, baš sam se oduševila. Evo, kada se ugasi svetlo, izgleda još lepše. I evo još jednog posljednjeg poklončića. Evo tu jedna preslatka majčica, kaže life is better with friends. Jao, što ti lepo stoji. Ti je tvoja najbolja drugarica. Tu je jedan mali parfemčić. Evo ga. Tom Taylor. Ovako ima lepo pakovanje i ovako jedna kao ružica sa strane. Predivno miriše onako pravi prolećni parfemčić. Onako na neko cveće. Prelep. I za kraj nešto slatko što ćemo upravo isprobati. Aha. Ovo je nešto sa bijelom čokoladom i lešnikom. Ja, prelepo je pakovano. Ovdje imamo oko 10 kao čokoladica. Ali ovdje ispod ima još 10. Preslatko je. Evo, kada se otvori izgleda ovako. Nacrtan je kao neki lešnik i Bubu izvali. Evo, kada se
Zgrizni gleda ovako, unutra je kao neki sitni lešnici i plus jedan ceo lešnik i ovo je stvarno ne ukusno nego preukusno i naravno od nas dobije najviše ocenu, ne peticu nego desetku. I to bi bilo to, evo dolazim da odjavimo video. Popeto zvake. Joj da, nismo otvorile žvake, da vidimo koja je tetovaža, ajde. Uci, bubu. Tu je tetovaža. I žvake na metar zapravo. I sad to treba da se provuče, onda koliko hoćeš, toliko cepkaš od ove žvake i jedeš. A tetovaža je preslatka, u pitanju je jedan mali psić. Kuca mala. Nju ćemo sutra da stavimo, važi, babu? Da. Ne moraš na ruku, možeš i na neku svesku. Eto, toliko od nas za danas. Nadam se da vam se dopao naš video. Još jednom srećan nosim Marcima. Zapravo ćete ovaj video gledati 9. marta, tako da je to čestitka stiže sa mojim zakašnjenjem. Kako kažemo, Bubu? Častima, haba, su nas gledate. Vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao!